Pozdrav ljudi, nakon poraza od Austrije sledi nam, pa možemo da kažemo, finale u borbi za poverenje nacije naših momaka protiv Švedske u utakmici gde će Pixi pokušati da napokon odradi jedan dobar meč. Pričamo već dosta o reprezentaciji, pričamo o tome kako možemo bolje, kako imamo kvalitet. Dosta vas mi je pisalo, pa evo vidiš dobro drugo poluvreme, čak sam i ja bio malo optimističan nakon tog drugog poluvremena, ali poenta na kraju kad se sve sabere jeste da mi ne možemo da odradimo 90 minuta. Mi ne možemo da odradimo meč gde ćemo da kažemo bili smo zaista dobri. Uvek imamo te padove i u poslednje vreme ti padovi su nas doveli do 2-2 protiv Bugarske. Izgubili smo dva meča protiv Mađara. Istina, uspeli da pobedimo Crnogorce, ali imali problema protiv Rusa, imali problema protiv Kiprana, to nas nije koštalo, ali evo 15 minuta protiv Austrije nam govore da mi bukvalno ne možemo da sastavimo 90 minuta, a moramo da budemo svesni da idemo na Euro i da tamo svaki pad koncentracije te skupo košta. Na Euro su iznenađenja gotovo nevidljiva, nepostojeća i ako izgubiš prvih 15 minuta, nećeš moći da se vratiš. Gubiš ceo turnir. Pa ćemo danas pričati o tim stvarima, pričat ćemo malo o Švedskoj, kako su to naši rivali prošli u prijateljskim utakmicama i da se osvrnem na jednu stvar za koju sada sam gotovo siguran da moramo da promenimo ukoliko želimo bilo šta kvalitetno da odradimo na Euru. Ukoliko ste prvi put tu, kliknuli ste na ovaj klip, zanima vas reprezentacija Srbije, a ja ću biti u Nemačkoj kao akreditovani UEFA novinar, pratit ću naše momke, tako da vas čeka dosta lajvova. Dobio sam zvaničan podatak da ću moći da snimam uživo konferencije za medije, bit će dosta snimaka i sa treninga naše reprezentacije, pa eto, kliknite subscribe kako biste dobili notifikaciju za nove klipove. Idemo odmah da krenemo od suštine, kao što sam rekao, odradili smo tu utakmicu 2-1, prvo poluvreme za zabora, pogotovo prvih 15 minuta, ponovo Pixi pokušava nešto novo, 12 dana pred Euro, on stavlja Spajića na desnog beka, pravi opet formaciju sa 4 pozadi, da se razumemo, ovo nema uopšte govora o Spajiću, uopšte nije on bio problem u ovoj utakmici, ali ono što jeste problem, to je naša veza, odnosno Sergej i Maksimović na poziciji zadnjih veznih šestica, pivota, kako god to hoćete, i kada imamo Sergeja, koji videli smo koliko je kasnije u tom prvom poluvremenu, na ovoj poziciji, jasno je da mi ne možemo da budemo koncentrisani na sredini terena. Jednostavno, imamo puno problema kada u sredini nemamo dva trkača. Bilo je priča oko Maksimovića, istina, nije to bio najbolji meč za njega, ali ajde da pričamo o Maksimoviću koji će recimo da igra sa Gudeljom. Ajde da pričamo o dvojici zadnjih veznih koji će da podele teren, da se nadopunjuju u zavisnosti od toga s koje strane nas napada protivnik, a ne da imamo Sergeja koji očito tu ne može da igra. Neću ni puno da blatim Sergeja, znate moje mišljenje o njemu, imam visoko mišljenje za njega, ali on na poziciji zadnjeg veznog nema šta da traži. Dolazim do jednog zanimljivog zaključka, to je da Tadić i Sergej jako teško mogu da igraju zajedno u timu. Dolazimo do onoga što je Muslin pričao, ispada da je Muslin bio u pravu kada je rekao da njih dvojica ne mogu da igraju. Znamo da je tad manje više Muslin i smenjen zbog Sergeja, a sada dolazimo do zaključka da ne mogu da igraju zajedno. E sada, da se razumemo, nije Muslin mislio na ono na što ja mislim. On je bio u fazonu da njih dvojica kao kreativci ne mogu da igraju zajedno. Međutim, ono što je glavni problem iz mog ugla, moje skromno mišljenje, da njih dvojica na terenu jednostavno prave previše prostora za protivnika. Tadić, shodno godinama, ne može više da trči toliko, ne može više da pokriva toliko terena i tu smo u velikom problemu kada on i Sergej, koji očito nije u toliko trenutno kvalitetan da može da juri po sredini terena i da juri protivničke igrače, možda je uzeo danak njegove igre u Saudijskoj Arabiji i možda zbog toga on trenutno ne može da se snađe na toj poziciji. Istina, nikad on tu nije ni bio savršen, ali generalno kada imamo njih dvojicu, imamo problema u odbrani. E sada, ako ćemo da pričamo o taktici, ovde deluje da je to okej, ali kada budemo igrali sa tri igrača u zadnjoj liniji, a mislim da je sada apsolutno zakucano, jel? Ukoliko Pixi protiv Engleza ili bilo koju utakmicu na Euru krene sa četiri pozadi, ja ću zaista da svašta pomislim o njemu. Znači, jel toliko imamo podataka
utakmica koja nam govore ne možemo da igramo sa četiri igrača u zadnjoj liniji. Kraj! Kraj svih krajeva. I nadam se da će Pixi zaboraviti na tu taktiku, bar do nekog sledećeg ciklusa, kada će debelo da promeša karte. Ali sa ovim igračima koje je pozvao, kraj, nema igranja sa četiri pozadi. Što znači da iza Vlahovića bi trebalo da igraju Tadić i Sergej. Ja sam lično rekao više puta da njih dvojicu očekujem u sastavu protiv Engleske iza Vlahovića i vrlo verovatno će se to i desiti. Ali kad imamo njih dvojicu tu, pressing nam je dosta slab. Jednostavno, njih dvojica nemaju tu mogućnost trčanja, pokrivanja, markacije i ostalog. Tako da, eto, neki moj zaključak je zaista da ne možemo tako da funkcionišemo. Savjetovao bih vam da odete na kanal IM Analiza. Igor je, ima UEFA A licencu, jednostavno poluprofesionalni, ako ne već sada i profesionalni trener, pa možete pogledati ovaj njegov klip gde on tačno analizirao naše postavke i malo drugačije nego ja to predstavio iz stručnog ugla, tako da obavezno pogledajte ovaj klip, jer mislim da sada već zaista možemo da pričamo o nekim stvarima, a to je dosta više četiri igrača u zadnjoj liniji. Obavezno dva zadnja vezna, dva trkača, dva momka koji to mogu da pokriju, da li će to biti Maksimović Gudelj, da li će to biti Gudelj i neko drugi, to je već na Pixiju da odredi ko je spreman. Za ovaj deo napadu vidjet ćemo. E sada ajmo malo na Švedsku, ono što je definitivno bitno jeste da Zlatan Ibrahimović se oprašta u ovoj utakmici od reprezentativnog dresa, zaista dobili smo tu čast da ispratimo jednog apsolutnog velemajstora, harizmatičnog lika, potpuno posebnog, nema dvojica takvih, snažan, visok, tehnički, neverovatno potkovan. I evo sada imat ćemo priliku da ga ispratimo. 122 utakmice odigrao za nacionalni tim, 62 gola, 25 asistencija i 22 žuta kartona, što je za napadača, složit ćemo se puno, ali to je Zlatan, tako da nema tu puno priče. Majstore, ako koji slučaj pogledaš ovaj klip, svaka čast i hvala ti puno na fantastičnim golovima i fantastičnim potezima. Što se tiče Švedske, igramo protiv ekipe koja je u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo bila trećeplasirana, imala tri pobede, nerešeni i četiri poraza. Samo 10 bodova su uzeli, ako pogledamo, bili su 9 bodova iza Austrije koja nam je napravila dosta problema. Nikad ne možemo to tako da gledamo, ali iz ovog ugla mislim da bi trebali da ih dobijemo. Jel? Sa Austrijancima smo bili tu negde, mogli smo da dođemo do nerešenog, mislim da smo zaslužili nerešen rezultat, iako je to bila prijateljska i ništa ne bi dobili tim bodom. Ali sada imamo ekipu koja je uslovno rečeno slabija. Moramo da je dobijemo, bez obzira na sve, ne samo zato što su oni bili slabiji od Austrijanaca u grupi, nego zato što u ovoj utakmici, definitivno, ali sad već ne znam koliko to da naglasim, definitivno, moramo da odigramo 90 minuta. Ponovit ću reči sa početka videa. Mi stalno kažemo, e, ali ovde smo bili dobri. Ali u ovom segmentu igre smo bili dobri. Ali u ovom delu utakmice smo bili dobri. Dosta više sa tim. Ajmo da budemo dobri 90 minuta. Da ne budemo sjajni, da budemo korektni. Što bi rekli, decent, osrednji, ali da budemo koncentrisani. Da nemamo te padove, da ne primamo golove, da ne pravimo sebi problema. Vidjet ćemo da li to Pixi može da uradi. U svakom slučaju, moramo da napadnemo Šveđane. Još jedan bitan podatak. Danci i Šveđani su odigrali taj zadnji prijateljski meč. Danska je dobila 2-1. Istina, bio je to zanimljiv meč. Ako pogledamo, bilo je 20 šuteva naprema 10. Danci su bili dosta bolji. I eto, naš takmac na Euru je dobio te Šveđane sa 2-1. I ako pogledamo, Švedska iz ovog ugla je zaista odlična reprezentacija za ovu poslednju utakmicu. Prvo igraš protiv ekipe koja je bila lošija od Austrije, da vidiš koliko si tu od Austrije. Igrali su sa Dancima, da vidiš koliko možeš sa njima da se nosiš. Ako izgubiš od Švedske, a pre par dana ih je dobila Danska, a ti treba da igraš sa Dancima, jasno ti je koliko ćeš biti pre svega u glavi na Euro u problemu, a onda generalno da vidimo gde smo tu i kvalitativno u odnosu na ove dve reprezentacije. Eriksen, fantastična partija, pogledajte, momak je dobio 10-ku, pogledajte sad samo njegovu statistiku, odigrao je 90 minuta, gol i asistencija, imao je 4 šuta, pogledajte sada, 95 je imao posto tačnih dodavanja, 90 dodira, pogledajte sada, ubočaj, 14, 9 tačnih, duge lopte, dva pokušaja, dva puta uspešno. Napravio jednu veliku šansu, imao 5 ključnih dodavanja, dobio
5 od 8 duela na travi, zaista fantastična, fantastična partija Eriksena za kojeg se priča da kada je on u postavi, da Danci imaju dosta problema, ali evo sada vidimo da je on srce ove ekipe i da ćemo zaista, ukoliko on bude, a ne vidim zašto ne bi bio u prvih 11 protiv nas, imati dosta, dosta problema. On je i postigao taj pogodak, sjajan šut, 20 metara, možete pogledati highlights ili kompletnu utakmicu. Neću se previše vraćati na taktiku, o tome ću pričati više kada se približi naš meč, ali suština je jasna, moramo da pobedimo Šveđane. Dolazimo do Engleza, oni su 3-0 dobili Bosnu i Hercegovinu, odgledao sam većinu ovog meča i više nego jasno da je, pogledajte samo kako su napadi tekli, da je Engleska bila favorit i da je držala sve u svojim nogama, međutim, prvo poluvreme 0-0. Iako je Engleska odigrala sa gotovo drugom postavom, Gay i Dunk su bili u zadnjoj liniji, Trippier se oporavio, on će biti verovatno startni levi bek protiv nas, tu je bio i Konsa, Arnold koji vrlo verovatno može početi utakmicu protiv nas, Eze, Palmer verovatno isto na klupi, Watkins, Bowen, znači druga postava, međutim pogledajte samo kako je prvo poluvreme delovalo, 5 šuteva, 1 šut gostiju. Ali ono što je bitno jeste da se istakne da Englezi prosto nisu briljirali protiv Bosne. Znači, postoje tu određeni problemi, kao što sam rekao, istina, bio je to tim koji nije za prvih 11, ali svakako da su u drugom poluvremenu stisli gas i ako pogledate samo u drugom poluvremenu 20 šuteva, ni jedan šut Bosanaca i jednostavno uspeli su da dođu do 3 gola. Prvo Palmer, onda Arnold i Kane. Ono što je bitno da se napomene, Southgate polako izbacuje igrače koje neće voditi na Euro i pre svega tu nema Griliša, Maguirea, Madisona, Brathwaitea, Trafforda, Jonesa i Kwanzaha. Poenta, Griliš će nedostajati ovde najviše. Ako pogledamo da Maguire izlazi iz povrede, pretpostavljam da se Southgate odlučio da ga ne vodi zato što fizički nije spreman za napore koje ga čekaju u Nemačkoj. Madison možda iznenađenje, ali pratio sam ga dosta i jednostavno drugi deo sezone nakon izlaska iz povrede bio dosta slab, čak možemo reći da je Tottenham zahvaljujući njegovim slabim partijama izgubio neke bodove, pa se tu negde i nametnulo kao rešenje da on ipak ne putuje. Tako da eto, nema nekih zaista zanimljivih fudbalera, međutim ono što svakako jeste bitno, a to je da oni imaju fantastičan sastav i da gotovo sigurno će biti favoriti protiv nas, odnosno u prvoj utakmici koju igramo 16. Sve u svemu, vidimo se sutra, radit ću live tokom utakmice, tako da budite tu da zajedno iskomentarišemo i da se družimo tokom ovog meča. Hvala puno gledanju, vidimo se i pozdrav!